Ben oğlum olacağım. Belki maske falan. Bilo je to onoga dana kada će biti noć veštica. Ja sam zaboravio. Ova hrabra deca zaputila su se ka usamljenim kućama u šumama i poljima. Želeli su i tamo ljude zabaviti. I tu, baš tu, počele su nevolje. Zalutali su, jako su se uplašili. Promuklim glasom su o tome pričali među sobom. U jednom momentu Talha se prosto smrznula. Kroz guste grane ugledali su strašnu nakazu. Bio je to vukodlak. Jurili su, a strašno lice vukodlaka se je neprestano pojavljivalo na neočekivanim mestima. Posle pola sata jurnjave mislili su da su pobegli toj nemani. Nisu zapravo znali da on njih tera ka jednom strašnom mestu. I tada je Mateju pozlilo. Nije mi dobro. Hoćemo. Treba ti pomoć. Hajde kuću. Hajde vidi kuća. Hajde da odemo tamo. Možda ima neko pomoć. Neko pomoć ti pomoći. Ajmo. Polako su se približavali kući. Pazili su na svaki detalj. Ovdje. Ali nisu znali da je tamo bila zla veštica. Thank you.
Deca su popadala od straha. Svi sem Mateja. U trenutku kada je pao, Matej je prešao na mračnu stranu zla. I postao veštici monstrum. Šta će mu se dogoditi? Stao je, ispružio ruke i govorio: Sad ću vas! Pojurio je ka svojim još do malo pred drugarima. Hteo ih je sve pretvoriti u čudovišta nalik na njega. Razbežali su se na sve strane, pomagali jedno drugom u spašavanju, ali zaklona baš nigde. A zombi Matej ih je vijao ih je sve dok nije od umora pao ravno na nos. Njegovi drugari su mu pobegli, a da nisu ni sami znali kako. Tada su Katarina i Jovana otkrile tajni prolaz. Kada su izašli sa druge strane visokog grmlja, našli su se u jednoj napuštenoj šupi. Moram staro 20 godina, ne baš najbolje. Što imamo 3 zadatka, da spasimo Mateja, da pobedimo veštiću i da spasimo vas. Ovako, to jedino možemo uraditi snagom društva i prijatelja i spavom s našom matom. Našom dobrom matom. Morat ćemo da namamimo Mateja do obližnjeg drva, moramo ga svaliti na travu i vašom dobrom magijom ćemo ga povratiti. I ako sledimo tu glupu babuskaru, to će biti bolje. Ajmo. Ugledali su Mateja kako nemoćan sedi na panju. Mora da se je veštica razočarala u njegove zombi sposobnosti i rekla mu neku bezvezariju. Drugari su brzo uhvatili Mateja i dali mu čarobnu vodicu i neke druge čiri-čari stvari. Pošli su zatim tražiti vešticu. Našli su je. Zamislite samo,
kako na nekim buradima spava u podrumu. Prvo su joj ugasili svetlo, pa zalupili vrata podruma i bacili ključ. Dobra stvorenja pružila su im zaštitu na putu kući. I tako se ova strašna priča ipak sretno završila. Oh, baš fino!